Većina vas kada ode u poljoprivrednu apoteku bira onu mrkvu koja mu se dopada na prvi pogled, ne obraća pažnju na sortu, dužinu vegetacije i na taj način ima berbu jedne mrkve, odnosno imate gomilu mrkve u jednom periodu vegetacije s kojom ne znate šta ćete, a nakon toga nemate više svežu berbu mrkve. Hajde da rešimo taj problem. Koliko vas je čulo za sortne turnuse mrkve koji će vam produžiti berbu? Zapravo, hajde da pričamo o tome kako možete da berete mrkvu iz svoje bašte od juna do juna. Pariška mrkva, 75 dana dužina vegetacije. U pitanju su male okrugle mrkvice. Ako volite takve mrkvice, vi ćete to sejati, ali vodite računa. Ona vam zauzme puno prostora, daje jako malo plodova. Jedna od najboljih varijeteta jeste Chantonnay, 85 dana dužina vegetacije, samim tim izbegava agresivnu generaciju mrkvine muhe tamo negde u avgustu. Po meni idealna mrkva, često sam je snimala prošle sezone, obavezno je izdvojite, odnosno obavite setvu u bar jednom tunelu. 100 dana ljubljanska rumena, meni favorit zato što i volim žute varijetete, jako je slatka i vrlo krupna, može da bude izrazito krupna. Zatim, sledeća 105 dana dužina vegetacije, Nantes najčešće birate u apotekama, smatra se da je otporna na mrkvinu muhu, ja bih rekla da je tolerantna. Zatim, flake, po meni najslabiji izbor, mada može da bude i 20 cm duga mrkva, 110 dana dužina vegetacije, ali je jako bitno postaviti sortni turnus. I Berlicum, favorit za zimsku baštu, 120 dana dužina vegetacije, izdržava do -20, jako krupni, dugi plodovi i do 25 cm. A sada kada ste ovo naučili, možemo da pričamo o idealnim kombinacijama mrkve u vašoj bašti kako biste je zaštitili od mrkvine muhe. Za početak potrebno je da postavite rano prolećnu zonu. Ovde je združena zimska zona sa rano prolećnom. Ponavljam, zato što ljudima uglavnom nije jasno što procenjujem na osnovu pitanja iz učionice. Ovde je već posejana mrkva. Mrkvu inače sejemo 1. marta na kontinentu. Primorci su već ušli u setvu mrkve, a same planine će od 1. aprila. Dakle, kompletna rano prolećna zona je već odavno spremna. Vidite, ovde je postavljen brzi uzgoj i ovde sam već iskombinovala mrkvu, ja uvek ranije sejem zato što moram da snimam. Dakle, isplanirajte da vam mrkva bude makar na 4 do 5 mesta. U vašim projektima imate u samim permamodelima po dužini i po širini, što je idealno da se uspostavi sortni turnus. Svaki permamodel može imati adekvatnu smenu kultura tokom sezone. Pričamo o setvi u proleće, leto, jesen i zima. To stoji na vašim analizama gredica. Ukoliko pogrešno pozicionirate mrkvu, ona vam može blokirati čitavu smenu kultura. Takođe, važno je dobro pozicionirati kako biste je zaštitili od agresivne generacije mrkvine muhe, a to je u avgustu. Postoji 3 načina kombinovanja mrkve u bašti. Prva kombinacija jeste monokultura. Monokultura je pogrešna. Ovo je analiza kada postavimo mrkvu kao monokulturu. Sada ćete vidjeti zašto ne. U pitanju je dinamika 1. Dakle, mrkva zauzima čitavu gredicu pa skoro 2 godine, zato što mrkva dvogodišnje daje seme. U krajnjem slučaju samo jednu sezonu do kraja. Dakle, nikada nemojte da postavljate mrkvu kao monokulturu, zato što u pitanju je samo jedna kategorija. Iscrpljuje permamodel, nefunkcionalna zaštita i permamodeli vam ne prolaze smenu kulture, proleće, leto, jesen i zima. Nisu funkcionalni. A najčešća kombinacija koju radite svi vi koji ste u konvencionalnom uzgoju i koji se bavite čak i organskom proizvodnjom jeste kombinacija luk i mrkva. I to najčešće sadite luk za staru berbu i mrkvu kao glavnu kulturu. Sada ću vam pokazati zašto to ne funkcioniše i kako možete da popravite situaciju. Za početak kupiš lučice bilo koje sorte. A onda razdvojiš velike i male. I sada smo razdvojili krupne lučice od sitnih lučica. Krupne lučice su vam garant da ćete dobiti i krupne glavice na kraju za staru berbu i zato ćete ih iskoristiti za setvu, odnosno sadnju luka za staru berbu, dok ćete ove sitne lučice iskoristiti za brzi uzgoj, odnosno za mladu berbu luka.
A sada ćemo pričati o jednoj učestaloj kombinaciji. U pitanju je kombinovanje luka i mrkve. Sada ćemo pričati o tome zašto ta kombinacija nije idealna i kada je možemo poboljšati, odnosno učiniti malo boljom. I sada kada ste odvojili lučice na krupnije i sitnije, to će vam vidno olakšati postavku ovih analiza. I ono što je ovde najvažnije što povezuje ove dve kulture, obe kulture idu u ranoprolećnu zonu, obe kulture se seju, odnosno sade istog dana. Ovo je vaša kombinacija, u pitanju ista kategorija plodoreda koja se dugo zadržava na gredici i ako ovako posadite, odnosno posejete, vi ćete imati problem. Prvo, mrkva nije zaštićena. Prva generacija mrkvine muhe nije toliko agresivna, tada je luk mali da je zaštiti, ali kao što sam rekla, to nije agresivna generacija od koje mi čuvamo mrkvu. Mi je čuvamo od poslednje generacije koje poleće krajem avgusta, početkom septembra. S obzirom da se luk vadi sredinom jula do 1. avgusta, zapravo već početkom jula luk je potpuno suv sa suvom cimom, on nema nikakav efekat zaštite mrkve. Ova kombinacija je loša jer nam mrkva upravo tada kada je na udaru ostaje potpuno sama. Ali postoji popravka, situaciju možete da popravite na ovaj način tako što kompletnu gredicu smestite u jesenju zonu. Ali postoje i bolje kombinacije. I sada ću vam pokazati dve idealne kombinacije mrkve i luka, ali sve to zavisi od vas. Prvo treba da donesete odluku da li želite da vam permamodel ode u jesenju zonu, dakle iz prolećne u jesenju, ili želite da vam permamodel ode iz rano prolećne u zimsku zonu. Pokazat ću vam obe varijante. Prva varijanta je kada nam je crni luk ovde u ulozi mlade berbe. Dakle, pričamo o brzom uzgoju dinamika 7. Da biste ga postavili, potrebno je da postavite 1, 2, 3, 4, 5, 6 tunela i gnezda. U tu svrhu možete da postavite Sandrin model s kartonima ili Nadin model rezanja sena i ubacivanja zemlje. Potpuno je svejedno, oba su funkcionalna. Da bismo ga postavili, potrebna su nam semena za brzi uzgoj, matador, rukola, rotkvice, grašak, izabraću telefon, zato što idu krastavci iza, i salate. Može iz presede, ja ću baciti seme. Što se mrkve tiče, biram berlikum. Kao što ste videli, ovde ulazimo u zimu. Dakle, ovde će mrkva ostati preko zime i želim upravo mrkvu koja dobro podnosi niske temperature. Ovdje imamo dinamiku 7 koja od prve generacije mrkvine muhe čuva mrkvu. Ta generacija nije agresivna, ključan je grašak zato što je mrkvina muha niskoleteč do 40 cm. Ovo je visoka sorta telefon. Iza telefona ide krastavac. Izabrala sam telefon zato što jako dugo ostaje na gredici, tamo negde do sredine jula, i iza njega će odmah nastaviti krastavac. Što se tiče same zaštite mrkve od agresivne generacije, ovdje imamo soju, odnosno edamame, odlično štiti mrkvu zato što je visoka biljka, žbunasta. Zatim stavljamo kelerabu. Keleraba nije ovde stavljena kao zaštita, već ovde mrkva i krastavac štite kelerabu od stenica. Zatim ditmar koji takođe ima korist od krastavca i mrkve, i niska boranija koja štiti mrkvu od mrkvine muhe. Upravo u avgustu. Ovde imamo ključ zaštite: soja, krastavac, boranija. I sistem je postavljen, a sada je i sve posejano. Ovdje imamo kombinaciju crnog luka kao glavne kulture zajedno sa mrkvom. Zapravo, vratite se na onu prvu kombinaciju o kojoj sam pričala gdje imamo crni luk, mrkva, crni luk, mrkva. Dakle, o njoj sam pričala kao ne tako povoljnoj kombinaciji, ali ako malo promenimo redosled i smanjimo količinu mrkve na jednoj gredici, a povećamo količinu luka, mi ćemo imati idealan raspored za jesenju zonu, odnosno drugi turnus tikvica. Pri čemu nam je mrkva u tom drugom turnusu, odnosno u avgustu, potpuno zaštićena jer 15. jula ubacujemo tikvice. Tikvice su veliki žbunovi i štite mrkvu. Zapravo, potpuno će na neki način sakriti mrkvu od leta agresivne generacije mrkvine muhe. Dakle, imate dve idealne kombinacije.